Ćao svima, drugari, Simona i Nemanja ovdje, dobrodošli u moj novi video. Pogledajte kako sam pocrvenao, brate moj. A ja pocrnela, malo mi je samo nos pocrvenao. Mi sad idemo u neki kao park. Nije, to je... To je... Sa igricama. Da, sa igricama onim, na primjer što imate onu ruku pa hvate igračku. Što imate ono na parku te igrice, tako da... Pa ne znam da li imamo Luna Park. To je stare aparate. Vidjet ćete u svakom slučaju, mi smo sad krenuli, ići ćemo na što više tih... Ima i koša tamo, ima i Super Mario Karta, ima i... Ići ćemo na što više tih vožnje, tako da snimit ću... Ima nešto trčite ko pacom, ali ja sam se opremio na vreme, u papučama sam, tako da neću moći. I ja sam u papučama, tako da ćeš moći. Ne. Da. Ne. Ajde, vidimo se tamo. Tamo ljudi idemo. Ajde. Kere, zajedno. Sad se dvoumim da li da proba da uhvatim minion ovog Kera ili Minionca. Ali mislim da je Minionc jako težak. A Nemanja će da igra. On mi se baš sviđa. Sad ćemo vidjeti. Evo ga, krenula je Nemanja. Imaš i vreme. Imaš vreme ovdje. Kakor, aha. Mora za glavo, ja mislim. A ne mogu za glavo. Šoš? Uđ. Ideš jednom. Baš jadno, nema njena igra. E, ovo je bonus. Vidite što. Gledaj, ovo je zelen, ovo je bonus. Pa dobro, pa šta? Hajde. Evo. Idemo! To su nakon. Vidite vi vaš košarkaš koliko u stvari pojma nema. Pojma sa životom. On nema pojma, ja ću sad više ubaciti, evo vidjet ćete. 100%. Malo ova svetla udaraju u glavu. Neću da 40, šta mislite? Malo teže. Kad ćemo tamo? I još jedan treba da pobude ljudi. Ajde! Stigo je do 40. Ali se nije promijenilo zašto je gotova igra. Evo budući ovdje kad poslije malo da. Koja ovo radi u Luna Parku? Nikada, ne? Ajde, ajde, ajde. Sad da probaš. Ovo je krivo. Ne. Ovo je krivo. Ti si smotan. Ajde ja da im pokazam kako ja igram. Ajde. Dajte mi da vidite kako se gađa. 3, 2, 1, kreće! Nećeš dati više od mene, inače idem kući, obesu se. Ha,
da se bolja. Aj, joj. Odro sam te za duplo. Sa 20, aj, dalje. Ništa, polako. Ovi će se, nemoj, molim te, nemoj. Pazite, ja u životu loptu bacila nisam, a samo duplo sam izgubila. Tako da, triki. Ja jadno si izgubila. Gubitnik si. Ja nisam. Ja natreniram 10 godina, ja bi bila Jordan, ajmo dalje. Super Mario, ovo je jedno dočekao. Ovo je igrica Super Mario. Ajde, idemo. Ček, stani. Ovdje je gas. Idemo! Šta kao, sporo ti, a? Naučio sam da voziš auto i sad sporo ti. Pazi! Daj malo nešto naglo, Bob. Pa izvrći se! Lezi na motor, Simona. A moraš naglo. Gledaj, lupa stubove po gradu. Vozi, šta gledaš u mene? Sam sti na krivi. Sad jako to, baci se onako, kao u motori, ono, na kolena. Ajde, ajde. Oooo, pa nisi laš. Šta pokušavaš, Simona? Da ostavim čare. Ovamo još treba, e. Gledaj, Simona, ovamo, gore, stani. Još gore. Eee, možda, sad vidi levo desno. Ima šanse. Ne žare! Jako je teško to za tu ruku. Ajde sad reci opet. Jako je to teško za tu ruku, to nije fair. Pa šta da se radi, Simonči, nemoj da se nervira. Ne! Ne znam.
jedan, da se zna. Šta samo tvoji pišu, a moji golovi ne pišu? Šta ispaš da si ti pobedio? Koliko je? 3-3. Ljudi, 3-3. Ja nameštam snimanje. Ne moraš ništa dosta. Da, da, da. Pa da, da si ti pobedila. E, tako sad nerešeno. Nerešeno. Idemo ovdje, vidite šta sve može da se osvoji. Ajde. Da li hoćeš nešto minijaturno ili ne? Jeli? Šta je minijaturno? Ovo, minor price ili major price? Major. Ajde. Zašto ovo drugo je ovo? Ajde, otkucaj i bež dalje. Mora inače ga složi sve da mu ne padne. Ajde.
Hurry! Je sozdajala? Ne. Čuo, na vreme sam ga rokao. Si vidio? Da, ovo je trebalo zres. Glavu, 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 glavu. U glavu. Nemoj da sereš. Šta? Ne. Šta? Priznaj, priznaj! Pobedila sam ga i neće da prizna. Ljudi, završili smo upravo sa tim parkom. Kako se zove? Magic Park. I jedino smo ovo osvojili. To je hemijska. Kako smo jadni? Magic Park, Lloret de Mar, to Magic piše. Magic Forest, a? Magic Park. Hteli smo neku šolju, to je čašicu da uzmemo, imaju samo se... Barcelona i onda sam uzela hemijsku, tako da... To čašite za rakiju kad bi... Da. Ako vam se sviđa like i video, ako vam se lajkujete, šerujte i subscribeujte na ovaj kanal. A mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao! Ćao!